Dobar dan i dobrodošli na okrugli sto udruženja građana Evo Ruka. Današnja tema je nadležnost i odgovornost gradskih opština u Beogradu, lokalni akcioni plan za decu Zemuna. Udruženje građana Evo Ruka zajedno sa saradničkim organizacijama koje se bave dečijim pravima i poboljšanjem uslova za kvalitetni život sve dece, posebno dece ranjivih društvenih kategorija, pokrenuo je inicijativu za izradu ovog važnog strateškog dokumenta. Iako u Beogradu postoji lokalni plan akcije za decu Beograda, preporuka ovog plana svim beogradskim opštinama je da urade lokalne planove za njihove teritorije. Potrebe dece u 17 gradskih opština se razlikuju, a u Zemunu pogotovo nailazimo na razne specifičnosti zbog mnoštva prigradskih naselja, nedostupnih i nerazvijenih usluga u zajednici za decu i porodice sa decom, izgradnje socijalnih stanova i doseljavanja novih porodica koje ne prati infrastruktura, kao i velikog broja jednoroditeljskih porodica koje su u sve češćem stanju socijalne potrebe i potrebna im je podrška. Izradu lokalnog plana akcije za decu Zemuna podržava TRAG fondacija u okviru programa javno zastupanje u lokalnim zajednicama, a u partnerstvu sa Institutom za održive zajednice i Američka agencija za međunarodni razvoj. Ja bih predstavila i današnje učesnike tribine, gospođu Anu Knežević iz Udruženja građana Evo Ruka, gospodina Božidara Dakića iz Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu, Gordana Veleva, inicijativa za razvoj i saradnju i Videna Dankovića iz Udruženja za reviziju pristupačnosti. Reč dajem gospođi Ani Knežević, izvolite. Dobar dan, hvala vam svima što ste došli. Hvala gospodinu Dakiću što je ovako brzo došao bez obzira na mali nesporazum sa vremenom. Hvala Bogu da je Beograd tako mali. Evo o čemu se u stvari radi. Mi smo od juna prošle godine ušli u pregovore sa opštinom Zemun da formira radnu grupu i da napravi lokalni plan akcije za decu Zemuna. Udruženje Evo Ruka bavi se pravima dece sa smetnjama u razvoju sa lokala, znači iz Zemunske opštine koja je velika. I kao roditelji došli smo do zaključka da do nas ne stižu usluge koje se nude u Beogradu za decu koja imaju probleme. Takođe, mi smo roditelji i dece koje nemaju zdravstvene teškoće i naše su i ta deca ugrožena. I onda smo kroz razne istraživanja videli da je najbolje da se zastupamo inkluzivno obrazovanje i socijalnu inkluziju, tako da su nama važna prava sve dece. U tom smislu, pošto je grad Beograd doneo 2012. godine lokalni plan akcije za decu, koji je jedan prilično dobar dokument i vrlo je opsežan, mi smo se naslonili na njega, jer u njemu postoji preporuka da gradske opštine naprave svoje lokalne akcijone planove za decu. Ja koliko znam u toku ovih tri godine koliko se postoji lokalni plan Beograda, nijedna gradska opština to još uvek nije uradila. Problem je taj što rubne opštine, kao što je Zemun, kao što je opština Barajevo, na primjer, pa Palilula i te opštine koje su okolo, nemaju dostupne usluge za decu. Porodice su u problemu da ostvare prava svoja kada treba nešto da se radi i vrlo je nejasno roditeljima kome treba da se obrate. Znači, šta su nadležnosti grada Beograda, šta su nadležnosti opštine i šta je u stvari važno kada mi želimo na našoj opštini da uspostavimo neku uslugu socijalne zaštite. To je nešto što građanima nije baš jasno, zato smo se ovde okupili ovako, da kažem, ljudi koji znaju o čemu pričamo i o čemu se radi, da razjasnimo, a i nadam se da ćemo sa ovog okruglog stola poneti neki zajednički dogovor da unapredimo u budućnosti funkcionisanje i socijalne zaštite na lokalnom nivou i prava dece, sve dece koje se nalaze u opštinama beogradskim. Hvala. Hvala. Reč ima gospodin Božidar Dakić, direktor Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu. Izvolite. Odakle bih počeo kad su lokalne usluge? Pa dajde da pokušam da postavim jedan drugačiji aspekt. Najčešće pričamo o pravima kada su naši sugrađani koji imaju potrebe koje ne mogu sami da zadovolje u pitanju. I ta prava su neosporna, se nalazi u Ustavu i u mnogim drugim zakonima, ali nekako stičem utisak i potpuno sam uveren da ćete se složiti sa mnom da bez obzira na neospornost tih prava, ispunjavanje potreba naših sugrađana nije preterano uznapredovalo. Mislim da je pitanje odgovornosti, da pokušamo da nađemo onda i drugi aspekt posmatranja
tog problema, a ne samo da pričamo o pravima koje, kažem, neosporno su i možemo da ponavljamo u nedogled da su ona jasna i definisana. Ajde da pokušamo da posmatramo to sa aspekta čelnika lokalnih samouprava. Kako ljudi bivaju birani da vode nekakve lokalne samouprave, pa tako što građani glasaju za njih. A zašto građani glasaju za njih? Pa zbog toga što oni ponude nekakve odgovore na pitanja koje građani imaju, nekakve solucije koje na probleme koje građani istaknu. I onda se pitam da li je ova tema o kojoj mi pričamo dovoljno aktuelna za građane Srbije da bi oni pozitivno odreagovali na eventualne odgovore političara. Da li će neko posebno da glasa za predsednika opštine zbog toga što je on napravio dobar program socijalne zaštite na opštini i kako će reagovati biračko telo na dobar program socijalne politike koji uzgred budi rečeno na opštinama gotovo ne se ne događa. Nekako je, čini mi se, prečesto pitanje novca koga nema. Dovoljno svakako, nema ga onoliko koliko bi mi želi da ga bude. I nekako je prečesto razgovaramo o pravima, a ja bih se ipak fokusirao na ovaj deo, a to je zašto nekakvi političari koje često pozivamo da reaguju na ovakav i onakav način, biraju određenu vrstu reakcije zbog toga što građani glasaju za njih i odgovaraju na tu potrebu. Ja sam već prilično dosadan sa primjerom, ali ću insistirati na tome, kako je moja ćerka dobila ranac za školu 2. septembra kad je pošla u školu. Mi smo se pojavili tamo kao srećni roditelji i opština Savski Venac je bila 80 prvaka. Opština Savski Venac je podelila svim prvačićima ranac sa priborom za pisanje. Moja ćerka inače ide u osnovnu školu u Dedinju, što daje posebnu pikanteriju ovom pitanju. Taj ranac vredi negde oko 4.000 dinara i kao direktor Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu sam sigurno mogao sebi da ga priuštim. A i da nisam, dobili smo ga 2. septembra, pobogu, dete mi je krenulo u prvi razred, naravno smo ga kupili još u maju. I sad imamo 80-oro nekakve dece koje su dobile nekakve rančeve koje im ne trebaju i stotinak, sto i nešto roditelja koji su zbog toga srećni. Jedino sam ja bio besan što smo dobili te rančeve, svi ostali su bili srećni iako niko to ne nosi u školu ili ne treba, imaju nekakve svoje. S realnog aspekta opština Savski Venac je bacila novac za nešto što nikome ne treba. U isto vreme je, ako se dobro sećam, sa Caritasom raskinula nekakav ugovor u vezi lokalnih usluga te iste godine. Ali je činjenica da je na tom mestu se nalazilo stoji nešto zadovoljnih glasača i samo jedan ljut. Šta mislite šta će da uradi opština Savski Venac sledeće godine? Pa verovatno isto. Da li zbog toga što je raskinut ugovor o nekim lokalnim uslugama će biti negativne reakcije glasača u toj meri u kojoj je bilo pozitivne u svim školama na Savskom Vencu zbog tih rančića koji nikome ne trebaju? Neće. I sad mi možemo da insistiramo na pravu koje građani imaju. I to je potpuno u redu. Ali i pored tog prava će političari reagovati na očekivanje biračkog tela. Ajde da vidimo šta možemo da uradimo i sa našim građanima, da prepoznaju i ovu vrstu problema. Ajde da porazmislimo svi da li se osjećamo sigurno u svojim lokalnim zajednicama, ako znamo da sutra svako od nas može da uđe u nekakvo stanje potrebe, da lokalna zajednica nema odgovor na to. Da li bi trebali zbog toga da se osjećamo loše? Ja mislim da bi, ali bih rekao da građani to ne prepoznaju i onda sam potpuno siguran da neće ni političari. Izvinjavam se ako sam malo duže napravio ovaj uvod.
Hvala vam. Reč ima Gordon Velev iz inicijative za razvoj i saradnju. Izvolite. Hvala. Pa, stvarno, Beograd je specifičan, stvarno ne znamo odakle da krenem, zato što kad uporedite, na nekom nivou je jako glupo iz razloga što Beograd predstavlja, po svim finansijskim parametrima, predstavlja republiku unutar republike. Znači, raspolaže daleko većim sredstvima nego što raspolaže ostatak Srbije, raspolaže, ima daleko nižu stopu nezaposlenosti nego što ima ostatak Srbije, ima daleko veću stopu zaposlenosti nego što ima ostatak Srbije, ima dovoljno kapaciteta za ono što se u socijalnoj politici zove, ako govorimo o aktivaciji korisnika, imamo institucije, imamo, znači možemo da krenemo ozbiljno da radimo i da primenjujemo neke stvari koje su trenutno samo na papiru. S druge strane, iz perspektive struke, doduše ja nisam socijalni radnik, ali već neko vreme pratim ovu oblast, iz perspektive struke Beograd je napravio ništa u socijalnoj politici poslednjih 10 godina. Prosto vodi neku heroinsku, ovisničku socijalnu politiku koja se zasniva isključivo na materijalnim davanjima, daju se neki novci nekim ljudima koji njima ne popravljaju nešto značajno standard života, koji njima ne popravljaju, to jeste neka kupovina glasova, ok, slažem se i sa tim, ali činjenica je da to nije strukturisana socijalna politika, da ne postoje ozbiljne usluge, da se ne razmišlja strateški o uslugama, ni na gradskom nivou, a samim tim ni na opštinskom, pošto kada uzmete ta neka osnovna načela, izvinjam se što je ovaj uvod malo opšti, doći ću i na konkretne stvari, kada uzmete osnovna načela iz zakona, mislim pluralizacija, šta to znači u Beogradu, to je načelo mrtvo. Decentralizacija, šta to znači u Beogradu, to je načelo mrtvo. Najbolji interes korisnika, šta to znači, aktivacija korisnika u Beogradu, šta to znači. Mislim, najveći procenat para odlazi penzionerima i trudnicama, ok, ja sam mlad roditelj i značilo mi je kada je moja žena primala novce, onu razliku od 35% koji je davao Beograd, ali ponovo ne smatram da je to dobar način. Kada sve sažmete i na to dodate jednu tradicionalnu, ne bih rekao srpsku, nego tradicionalnu balkansku neodgovornost prema pisanoj reči, pa nasklapate različite dokumente poput ovog akcionog plana za decu, gde imate, mislim, moje pitanje je sledeće, ukoliko radite odgovorno određen posao, podrazumeva se šta odgovornost u tom poslu znači. Znači, ako ste novinar i napravite tekst sa puno gramatičkih i leksičkih grešaka, onda je to loš tekst. Ako ste neko ko je zadužen za strateško planiranje u opštini i napravite dokument u kome predvidite sijaset usluga poput akcionog plana za decu i od tih usluga se 2/3 ne finansiraju ili ne postoje, postavlja se pitanje zašto ste vi pravili taj dokument. Zašto krećete uopšte u izradu nečega, gubite nečije vreme, privlačite neke ljude i iz civilnog sektora koji imaju dobru volju i iz drugih institucija koji imaju dobru volju da posvete vreme, i onda se na kraju i u tom dokumentu, a i u nekim drugim važnim dokumentama, recimo u odluci o pravima i socijalnim uslugama grada Beograda, imate predviđen sijaset socijalnih usluga koje se uopšte ne implementiraju, ne finansiraju. Pitanje je, zar je toliko teško uzeti jednu tabelu, videti sa kojim parama raspolažete i reći, ok, ajmo da budemo iskreni prema sebi, ove godine ćemo finansirati samo jednu uslugu. Daj da se dogovorimo koja će ta biti, ali tu jednu koju stavimo na papir, to se zove odgovornost, tu jednu ćemo finansirati od početka do kraja i to ćemo raditi i tome ćemo biti posvećeni. I onda idemo da se dogovorimo, naravno da ima jako puno zainteresovanih grupa, naravno da ima jako zainteresovanih i ugroženih ljudi, ali ajmo da vidimo i da budemo realni, a ne da imamo dokumenta koja se usvajaju, postoje neko vreme samo na papiru, budu inspiracija nekim ljudima da pišu neke radove i analize i na tome se završi situacija. Ovo se mnogo reflektuje na opštine. Znači, opštine u Beogradu su u posebno teškoj situaciji zato što, mislim, ja sam bio u opštinama gde opštinski većnici ne znaju ime direktora centra za socijalni rad opštinskog. Prosto ne interesuje ih.
nemaju nikakvu vezu, nemaju potrebu da imaju bilo kakvu suštinsku vezu između opštine i opštinskog centra za socijalni rad. To je bizarna situacija. Naročito u velikim opštinama kao što je Palilula, naročito u velikim opštinama kao što je... To su opštine koje su veće od jednog Kragujevca, to su opštine koje su veće od jednog, nemam pojma, jedne Bele Palanke, Dimitrovgrada, Pirota, a ponovo opština nema nikakvu komunikaciju sa Centrom za socijalni rad, nema maltene nikakvu komunikaciju sa lokalnim udruženjima, politika se pravi na gradskom nivou bez bilo kakve konsultacije sa opštinom i samim tim opština se povlači u sebe, ljudi koji rade u opštini se vrlo često povlači u sebi, svaka druga rečenica im je mi nemamo nadležnosti. To naravno ne znači da oni ne mogu da urade nešto. Nemati nadležnosti znači da nemamo nadležnosti, ali to takođe znači niko vas i ne sprečava. Niko vas ne sprečava da u opštini Zemun usvojite neki plan, naprotiv. I sada, u kakvoj smo mi situaciji ovde iz ovog nekog trećeg sektora? Znači, mi pokušavamo da različitim ljudima prodamo različite priče i sve to na uštrb našeg posla. Znači, pokušavamo da zainteresujemo opštinare, tražeći ovaj politički jezik o kome gospodin Dakić govori, da im predstavimo to kroz glasove. Pa naša argumentacija ide na sledeći način. Ok, znate kako ova zemlja je posvećena evropskim integracijama, evo u ovom momentu je Evropska unija otvorila konkurs, ali da bi vi mogli da konkurišete na taj konkurs, vi morate da imate lokalni plan akcije, recimo, za izbegla raseljena lica. Da bi mogli da dobijete dve stambene jedinice ili četiri montažne kuće i da dobijete nekih 70-80 hiljada eura. Znači, mi koristimo, ponovo krajnje bizarno, koristimo neke novce od neke Evropske unije kao mamac i udicu za ljude koji bi realno to trebali sami da urade. Ok, ta argumentacija nekad pali. Kažemo ljudima, ukoliko nemate usvojene strateške dokumente, vi ne možete da aplicirate za sredstva, vi ne možete ta sredstva da dobijete, samim tim, to je ista situacija, evo u ovom momentu je otvoren veliki konkurs Evropske unije za razvoj usluga u zajednici i za inkluziju Roma. Jedan od uslova, ukoliko opština želi da bude nosioć, je da imaju usvojene lokalne planove akcije ili za posebne grupe ili, nemam pojma, strategije socijalne zaštite ili kako god već, ali ponovo, znači, sredstva nisu mala, može da se konkuriše za 200, 300 hiljada eura, to opštinama jeste mamac. E sada, to nas ponovo dovodi u treći problem, a to je opštine vide neke novce, onda se polakome, pa onda na brzaka usvojimo neke planove ili u principu samo ono preimenujemo, sad ćemo ovaj plan za decu koji je do 2010. ne, do 2005. A, dobro, on je još uvek traje. Vrlo često uzmemo pa samo ono promenimo datume i proširimo postojeću strategiju na period koji nam donator zahteva, a suštinski ne promenimo ništa. I onda, iako imamo udruženja koja pokušavaju da rade nešto, iako imamo ljude u institucijama koje pokušavaju da rade nešto, mi se non-stop kočimo na tim nekim, sad ne bih rekao političkim nivoima, ovo, to su birokratski nivoi, znači opštinski većnik i opštinski odbornik, to nije politika. To je komunalna politika i ljudima to mora da postane jasno. Iako bi svi u Srbiji voleli da imaju neku težinu političku, opštinski većnik u opštini bilo koje, to je komunalna politika i on treba da se bavi javnim pitanjima, pitanjima od javnog značanja, socijalnom politikom, socijalnim uslugama i tako dalje i tako dalje. U tom pravcu treba i razmišljati. Šta će konkretna opština da uradi u konsultaciji sa konkretnim ljudima, da razvije jednu uslugu? Jednu, ne trebamo razmišljati o planovima za 50 usluga, za 100 usluga, za 50 ciljnih grupa. Ajmo da počnemo sa jednom. Šta opština može da uradi sa jednom uslugom, koliko ima para, na koji način može da finansira? Kada već jedan put krenete sa jednom, taj krug se zakotrlja, onda privučete i neke druge ljude, onda privučete i neke druge donatore, onda privučete i neke druge zainteresovane strane. I to funkcioniše. Znači, bottom line je, mislim, donja crta je, da, ukoliko želite da radite, morate to raditi odgovorno i kvalitetno.
Ukoliko želite da imate neki plan delovanja u određenoj oblasti, morate razgovarati sa ljudima koji su na terenu i morate taj plan napraviti i onda krenuti sa uspostavljanjem usluga. Sve ove ostale priče, licenciranje, da li možemo, da li ne možemo, sve je to šarena laža, zato što ukoliko postoji dobra volja, naći će opština način da angažuje lokalnog pružaoca usluge i da realizuje uslugu. I to je činjenica. I ta činjenica ima jako puno potvrde i argumenata po Srbiji. Tako da, znam da sam malo odužio, ali čisto mislim da ćemo imati raspravu koja će biti malo konkretnija, pa sam samo probao eto tako ono, neke smernice da dam. Hvala, pre nego što otvorimo diskusiju, reč ima Vidan Danković iz Udruženja za reviziju pristupačnosti. Izvolite. Hvala. Ja sada, ovo što je Gorda rekao je stvarno fenomenalno i sigurno da ima dosta tem, da ima dosta materijala za diskusiju, ali ja bi opet s aspekta roditelja nešto kao što je gospodin Dakić, ja sam aktivni građanin i ovde sam zato što sam aktivni. Kad sam se aktivirao? Aktivirao sam se kad sam u stvari dobio dete. Kao odgovorni roditelj, je li tako? Ja sam u stvari krenuo da na neki način pokušam da utičem na okruženje i na društvo, na zajednicu, prvo tu neku moju neposrednu, a zatim i dalje, kako da u stvari to okruženje bude najbolje mojoj deci. Vrlo, vrlo da kažemo sebično, ali to je ono što u suštini ljude pokreće, jel tako? Kako da mom detetu bude dobro. E sada, kako to sada biva, jel tako? Biva tako da vi morate da biste uradili najodgovornijemo, da biste ispunili, jel tako, očekivanja, ako sada preuzmete na sebe neku odgovornost, onda počinjete da se uplićete u da se uplićete u neki galimatijas nekih nadležnosti, neke podeljene pažnje, ljudi koji sada primaju platu za ono što treba da čini naše okruženje boljim. I onda, sad mi krećemo da, ja sam, na primjer, krenuo sa pristupačnošću i želim da okruženje u kome živim i radim bude pristupačno za roditelje male dece, da bude pristupačno za osobe sa invaliditetom, da bude, da kažemo, da bude prijateljsko okruženje za sve nas. I sad kad smo krenuli da radimo, onda smo prvo shvatili da je pristupačnost kao neka tema nešto što je na nekom poslednjem mestu nečijeg razmišljanja o tome šta treba uraditi. Iako je to preduslov za puno uključivanje, da kažemo, osoba sa invaliditetom u sve društvene tokove. Onda mi kažemo, dobro, ajde objasnit ćemo vam sada šta znači pristupačnost, koje su zakonske obaveze, koje su konvencije koje su usvojene itd. itd. Onda sada kaže, dobro, ali da bismo mi rešili sada problem pristupačnosti, mi moramo onda da razgraničimo čija je nadležnost sada ovaj objekat, čija je nadležnost ova javna površina, čija, dobro, ali imate plan za raspoređivanje, jel tako, odgovornosti i nadležnosti? Pa nemamo. Pa hoćete da ga napravite? Pa ajde možda, jel ima to negde, jel to negde postoji? Ono što je poenta, i time ću završiti, i vrlo će mi biti zanimljivo da slušam diskusiju i pitanja, ali tako, koje postoje, to je, ako sam ja kao roditelj preuzeo odgovornost da budem aktivni građanin i da se uplićem u celu tu priču, i siguran sam da je svako ovde imao taj trenutak, jer ovde pretpostavljam da je većina ljudi ovde da su roditelji, zašto onda se dešava to da kada počnemo da radimo neki posao gde nam je to zaista profesionalna odgovornost, zašto onda utonemo u neku apatiju, zašto krenemo da to sada ne, zašto se ne pozivamo drugi, gde je nestao taj, da kažemo, ta motivacija da naše okruženje bude bolje, da naše okruženje, da mi živimo u boljim zajednicama. I meni to ono što nije jasno. Koji je to trenutak kada ljudi prestanu da rade svoj posao i počnu da se bave nečim što ne donosi rezultate? Hvala. Hvala.
sada možemo da pređemo na pitanja. Samo ću vas zamoliti, sačekajte mikrofon. Mitska, izvršni direktor Prijatelja dece Zemuna, udruženja sa izuzetno dugom tradicijom, upravo u radu sa decom. Podsjetio bih na neke stvari, bez obzira na ono što su uvodničari govorili, ne bih i ne smatram da smo na političkoj tribini, ali 25 godina je od usvajanja Konvencije o pravima deteta. Konvencija je obavezujući akt za države koje su je potpisale i koje su ratifikovale. Država Srbija ima svoje obaveze. Znači, govorimo o obavezama. Grad Zemun ili gradska opština Zemun ili kako god, davne 1919. je tek osnovanom udruženju za brigu i staranje o deci, 19. maja 1919. osnovana, dobilo zgradu u Cara Dušana 57, sadašnja adresa, i u tom prostoru to udruženje, koje se posle naravno i razvijalo, koristilo i imalo u svom vlasništvu neke druge prostore, i u Karađorđevoj, u Bežanijskoj ulici, imalo sirotište čije je i pokrovitelj bila kraljica Marija. Vratit ću se vrlo brzo na nešto novije. Početkom 90. godina, usvajanjem zakona o lokalnoj samoupravi, dobar deo nadležnosti beogradskih opština je prenet na grad Beograd. Dobar deo nadležnosti grada prenet na Srbiju. Posle toga mnogo vremena je prošlo, ali se niko nije dobrovoljno odricao svojih nadležnosti, a još manje para koje su išle sa republičkog nivoa prema gradu i gradskim opštinama. Ja imam običaj da kažem, od 92. godine u opštini Zemun, ako dođete da nešto uradite, nećete dobiti rešenje, odnosno neće biti urađeno ukoliko se to ne naredi sa prvog sprata. Sve ostalo će službenici reći, to nije u našoj nadležnosti, najčešće su u pravu, ali upravo mislim da je neko od govornika rekao, to ne znači da ne treba da pomognu da se dođe do tog rešenja i da imaju inicijativu. Takav je odnos i u gradu. Mi imamo problem da gradske i opštinske vlasti najčešće ne komuniciraju, a tamo posla da koordiniraju. Imamo problem da kada treba nešto završiti sa Centrom za socijalni rad iz perspektive udruženja koje se bave ugroženim grupama, traži se odobrenje direktora Centra za socijalni rad grada Beograda. Mislim da ono što je naš problem, jeste problem kako svi oni koji primaju platu iz budžeta da promene svoj stav. Znači, odnose se i na prosvetu, i na socijalu, i na zdravstvo, ali i na lokalnu samoupravu, i na sve državne organe, policiju i sudstvo. Da su oni tu zbog građana. A najbolje će probleme građana, probleme dece u najmanjoj sredini znati oni koji pripadaju toj sredini. Ne može i mnogo je teško da grad ili republika odluči šta je nekom delu Zemuna potrebno. Potrebno je to, kažu građani koji se nalaze u tom delu Zemuna. Ne znam da li je održan juče skup, bio je predviđen, neki građani su planirali da ga održe protiv parkinga na platou koji je bio nekad davno predviđen kao izuzetno lep plato ispred sportskog centra Pinki. On je već godinama nezvaničan parking prostor. Neko je hteo ili želi i dalje da tu napravi parking prostor gde će se uzimati i neka sredstva. Naravno, Zemun nema parking prostora, ali ne bih, završit ću s ovim, problem parking prostora mora se reši, ali u okolini tog parking prostora se nalazi pet vaspitno-obrazovnih ustanova. To je nešto što je pitanje, da li je potrebno ili ne. Mislim da građani Zemuna, građani neke mesne zajednice, kojih je bilo nekih 30-ak nekada, mnogo bolje znaju šta su njihovi najpreči problemi kako bi došli do prioriteta. A planovi, strateške dokumenta, koja sam pokušavao, ovaj isti lokalni plan akcije za decu još 2005. posle prvih pilot planova za decu, urađenih u tri srpske opštine,
imao čak i podršku ljudi koji su radili nacionalni plan akcije za decu da ga radimo. Pola godine sam se mučio u Zemunu i nisam uspeo. Plan koji je napravljen na nivou grada smo pokušavali još od maja 2006. pa eto, trebalo mu je 6 godina da se rodi. Strateška dokumenta su važna ne zbog toga da bi bila usvojena. Zemun je imao plan reforme socijalne politike kao strateški dokument koji pitanje da li i zaposleni u opštini znaju kako izgleda, a kamoli da li građani znaju. Naravno, istekao mu je rok, kao što će isteći rok i ovome nacionalnom planu akcije za decu. Ali pitanje je da li država Srbija radi na promeni, odnosno usvajanju, pre svega analize šta je urađeno iz ovog plana, da bi napravila novi. Srbija ima obaveza, kao potpisnik sa konvencije, da dostavlja izveštaje. Da li ih dostavlja i da li dostavlja blagovremeno. Nama su deca, mladi, obrazovanje, socijala, najčešće samo deklarativne stvari o kojima političari kada govore, govore, a najčešće se toga ne pridržavaju. Krajnje je vreme da građani kažu, nama vezano za decu u Zemunu je potrebno. U obrazovanju to, u socijalnoj zaštiti to, u zdravstvu to, u kulturi za decu. Mi smo imali nekad dom sportova omladine i pionira Pinki, koji je privatizovan i koji nema više funkciju za decu, a imamo prostora koji su prazni u Zemunu, naravno najčešće su vojni objekti, koji bi mogli da budu korišteni, bilo je nekih i inicijativa i mnogo problema koji se tiču dece koje sam samo zagrebao. Toliko, izvinjam se što sam bio dugačak. Ja sam Slavica Milojević iz Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu. Nekako mi se čini da zapravo razgovaramo o nečemu što se tiče i svih drugih posebno osetljivih društvenih grupa, ne samo dece, i svih drugih zajednica u Srbiji, ne samo Zemuna. Ali ajde da se vratimo na konkretnu priču, da fokus vratimo na akcioni plan. Negde mi se čini da ćemo postići potpunu saglasnost kad je reč o tome koliko nas oni koji treba da nas čuju, čuju i da li nas čuju i šta čine povodom onoga što su od nas čuli. Koliko svako od nas pojedinačno realizuje sve ono što je čuo sad kad bismo se međusobno ovde pitali koliko nas je za mir u svetu, svi smo za mir u svetu. Šta je svako od nas pojedinačno uradio za mir u svetu? Probajte da odgovorite. Da, Republika Srbija piše redovno izveštaje o položaju i primjeni konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta i tu nema zbora. Zakoni i podzakonska akta postoje, oni su usklađeni i sa međunarodnim normativnim aktima i naravno međusobno usklađeni na nacionalnom nivou. To verovatno postoji i u Zemunu. Ono što ne postoji to je da nas neko čuje, da stvarno zna šta je to što nama treba. I možda je mudrije za sve nas da razmišljamo o tome, kako Gordan reče, ajde da vidimo šta je to što radi. Na koji način, kako možemo da reagujemo i na koji način možemo da ljudima pomognemo da razumeju. Šta zapravo hoću da kažem? Sasvim sam uverena da veliki broj onih koji bi trebalo to da znaju, u stvari ne znaju šta konkretno od njih očekujemo. I to su negde vrlo jasni pokazatelji, postoje kroz brojna istraživanja se pokazalo, jel? Ja sam nedavno naučila jednu, moram da podelim s vama, životnu lekciju. Postoji objektivni i subjektivni doživljaj realnosti. Ono što radi je subjektivni doživljaj. Ono što ja subjektivno mislim o nekim situacijama je ono što me pokreće. I mislim da bismo možda trebali da se fokusiramo na to, na koji način ono s čime raspolažemo možemo da stavimo u funkciju. Konkretno kad je reč o deci u Zemunu, zapravo bi trebalo postići na prvom mestu razumevanje između onih kojih se deca najviše i najpre tiču. Razumevanje između roditelja. Ono što je najozbiljniji, ako mogu da upotrebim reč, usporivač, jel? Neko ko je kamen spoticanja, nije predsednik opštine, nego drugi roditelj. Drugi roditelji koji ne znaju, ne čuju, ne vide, nemaju vremena, nemaju mogućnosti, nemaju kadne, plaše se, imaju predrasude, žive sa različitim stereotipima, oni su zapravo ti koji su nam u stvari neko ko nas usporava u dostizanju onoga što su deklarativno zaista zajednički ciljevi. I nema zbora, svi bi se verovatno saglasili povodom toga, želite li najbolje svojoj deci? Da.
definišite najbolje za moje dete. Svako samo ovde pet roditelja. Ako budete naveli pet istih stvari za vašu decu, onda smo na dobrom putu, ajde onda tih prvih pet prioriteta. Negde mi se čini da zaista treba da svedemo priču na, upravo na to što je, šta je to što mene, moju kuću, moj komšiluk, moju zgradu, moju ulicu, moju mesnu zajednicu, pa onda moju opštinu i moj grad, pa moju republiku zanima. Odatle negde, onako, odatle treba krenuti. Ako krenemo od optuživanja, samo ćemo poneti gorčinu i malo toga ćemo rešiti. Hajde da vidimo šta radi. Hvala. Mogu ja bar reći da... Mogu samo ja da kažem, pošto sam... Baš ovaj odgovor na ovo Slavicino što je rekla. Mi smo sada smo na tom stepenu razvoja da se roditelji polako u zemlju usaglašavaju i da mi imamo jednu kritičnu masu koju je vrlo lako pokrenuti. Prošle godine je formiran savet roditelja opštine Zemun koji funkcioniše i koji može vrlo lako da se okupi. Kada ide ovako reč od usta do usta i kada mi razgovaramo, pošto smo mi prilično svi između sebe jako povezani, svakom sa kime smo do sada razgovarali, to se čini kao dobra ideja. Mi možemo to i da dokumentujemo peticijom, javnim nekim događajima i tako dalje. To nama nije nikakav problem. Definitivno jeste ovo što Vidan rekao, ja sam postala aktivna građanka kad sam postala majka i shvatila sam šta znači biti majka deteta sa invaliditetom i znam šta znači biti majka deteta koje nema smetnje u razvoju i verujte da to uopšte mislim da je, kako da vam kažem, lakše čuvati petoro zdrave dece nego jedno sa smetnjama u razvoju, jer šta nosi taj život, to mogu da podelim samo sa onima koji imaju takvo iskustvo. Ono što je za Zemun trenutno važno i za ovu priču o lokalnom akcijnom planu, mi nismo to bez razloga odabrali da to bude lokalni plan akcije za decu, jer to onda gađa različite strukture i to je svima od opšteg značaja i to se onda tiče dece do 18 godina, pa ćemo onda da radimo od 18 na gore, pa onda radit ćemo druge strategije. Strategija socijalne zaštite opet obuhvata nešto šire, obuhvata i ratne vojne invalide i interno raseljena lica, ali znači decu gađa lokalni plan akcije za decu i to je nešto što je samo dobro za sve da uradi. Znači, opština u tom smislu nema potrebe da kaže da je to nije prioritet, jer to mora da bude prioritet. To niko ne bi ni trebalo, bilo bi neodgovorno da neko kaže da im to nije prioritet i da je napravljen lokalni plan akcije za mlade ili za osobe sa invaliditetom ili da mi neko kaže, pa znate, svi se žale, evo, prava pacijenata, ne znam, ja, znate, svakom je njegov prioritet najveći, ali kada su deca u pitanju, deca su svačiji prioritet. To je jedno horizontalno povezivanje i tu je nešto gde smo mi našli svoje mesto. Znači, sada imamo i organizacije koje hoće da rade, da pruže podršku, da kažu šta je potrebno, koje zastupaju širu tu neku sliku različitih građana. Onda imamo organizacije koje hoće da nas podrže. Mi smo dobili pismo podrške i od UNICEF-a i od Republičkog, od 3-4 neke referentne ustanove, sada ne nabrajam, znači od Cipru tima, svako kome se obraćamo kaže da je to u redu. Mi svi ovde znamo šta je problem. Ono što mi sada treba da uradimo je da formiramo radnu grupu, da napravimo umrežavanje na lokalnom nivou, jer stvarno je tačno da se oni, da se opština i centar za socijalni rad ne poznaje između sebe i da kukaju jedni na druge kako nema nikakve saradnje. Znači, mi smo tu da iniciramo tu zajedničku saradnju. Imamo ko hoće to da radi. Znači, ostalo je, korak je ostao na gradskoj opštini Zemun da kaže hajde da uđemo u taj proces. Čak smo uradili istraživanje, radili smo prošle za potrebama usluga socijalne zaštite kod dece sa smetnjama, kod porodice dece sa smetnjama u razvoju. Krenuli smo u to istraživanje, imamo izveštaj, istraživanje ćemo da proširujemo, znači mi ćemo za nekih 6 meseci imati potpuno jasnu sliku potreba sa terena. Potpuno je šteta ne iskoristiti tu energiju koja sada u ovom momentu želi da se bavi time, jer vrlo dobro znate koliko ljudi koji rade nešto i guraju i udaraju glavu zid, koliko brzo sa gore. I onda je najveća šteta, meni se sada dešava konkretno da moje starije koleginice koje su tu 10 godina, koje su počele to pre 10 godina rade, da vidim koliko su potrošene zbog te birokratije, zbog toga što su im, što to nije prioritet, što to nije sada moderno, što im nije naređeno od ozgo.
ideja udruženja Evo ruka kada je formirano bilo je hoćemo da idemo sa lokalnog nivoa, hoćemo da idemo iz naše ulice, hoćemo da se širimo dalje, znači nama je sada važan Zemun, mi ćemo da sarađujemo sa Novim Beogradom, mi ćemo sa svima da sarađujemo, mi brinemo o svoj deci. O svoj deci sa svim različitim smetnjama, pa onda o društvenoj zajednici. I tako da u tom smislu smo sada je moment da se to radi. I taj plan akcije koji mi sada spominjemo je u stvari kako da kažem, imamo ga tu, jer mi smo ga već, bukvalno smo ga formirali, napravili smo okvir, sada je samo ostalo na tome da opština se zove radnu grupu i da sednemo za sto da to dovršimo. Hvala gospodinu Dakić. Gospodin Dakić, izvolite. Mateo, sam samo da se nadovežem na pominjanje konvencije o pravima deteta koja, što reče Slavica, da, izveštavamo redovno o tome i verujem da će svima onima koji osjećaju probleme u ovoj oblasti zvučiti čudno, ali Srbija je predstavlja primer dobre prakse u regionu kad je briga o deci u pitanju i sjajne osjećaje kad odem u Gruziju gde me pozovu da im predstavim Srbiju kao primer dobre prakse i tamo posipaju latice ruža ispred mene. Kad dolazim i Bog zna kako mi se zahvaljuju što sam bio tako ljubazan da im naše iskustva prenesem. Da li to ima nekakve veze sa decom u Zemunu? Prilično malo. Konvencije i takvi nekakvi veliki dokumenti i nekakva velika strateška rešenja i načelno gledište na celo društvo je jedno pitanje. A sasvim je drugo da li mi imamo tamo neko dete koje, ne znam, živi na Altini, ima nekakav problem i šta treba da uradimo da bismo taj problem rešili. To jedno sa drugim ne mora da ima baš nikakve veze. Taman da smo ispunili sve iz bilo kog međunarodnog dokumenta, to nas nikako ne oslobađa odgovornosti da rešamo probleme koji postoje. Dakle, ja ne vidim baš preteranu vezu između svega toga i bojim se da bi to moglo da nam zamagli pogled na probleme koje imamo. Ja sam vrlo, vrlo subjektivno i izvinjavam se zbog toga, zvučat će vam da ni podaštavam razna lokalna dokumenta i strategije i planove, ali nažalost moje iskustvo je tako. Moje iskustvo je da vrlo retko su proizašli iz sagledavanja kako se dolazi do tih strateških i operativnih dokumenta, tako što neko ko je za to odgovoran, a ovu reću ponoviti verovatno do kraja ovog današnjeg našeg razgovora 100 puta, dakle neko ko je odgovoran za nešto je detektovao nekakav problem, a onda je napravio dokument koji bi mu pomogao da taj problem reši. Ova prva dva koraka se, koliko sam ja do sada primetio, ispravite me ako grešim, vrlo retko dešavaju. Uglavnom, počinjemo da pravimo nekakva dokumenta zbog toga što nam je neko rekao da to tako treba. I naravno, obično ničemu ne služe. Dakle, ako je neko video da postoji nekakav problem, a taj neko je za rešavanje tog problema odgovoran, on će verovatno pristupiti dalje operacionalizaciji izraditi potrebna dokumenta koji su samo alat sa kojim možete i ne morate baš s njima, nije uvek nužno, ali ako problem nije detektovan, ako nije detektovana odgovornost koja je za rešavanje tog problema odgovoran, šta god da napišemo, ostaće samo, eto, često nekakav povod da se pohvalimo da smo nešto radili. Da li smo radili nešto time što smo napisali dokument? Ne. Ne. Dokument ima smisla samo onda kada nam je alat da rešavamo nekakav problem i nikako drugačije. Čak ja sam primetio da šteti. Brojne opštine po Srbiji su mahale nekakvim dokumentima, nekakvim strategijama socijalne zaštite kao da su, Bože moj, nešto radili. Ništa. Osim što su ispisali par desetina stranica, ništa se tu nije dogodilo. A šta je nakon toga usledilo i šta je uzrokovalo taj dokument, to je tema za razgovor. A dokument? Papir ko papir.
Dobar dan, Dragana Soćanin iz Udruženja Roditelj. Ja ću se osvrnuti na nekoliko stvari, pre svega što je na početku rekao gospodin Dakić, para nema, a onda smo videli na primjeru da para nekad ima za, da tako kažem, neke budalaštine koje nikom ne trebaju. Nekome su potrebni rančevi, knjige i sveske i tako dalje, nekome jednostavno nisu i opštine često znaju, pa i gradske uprave, da na razne načine troše novac. I to pogotovo to što je vas povredilo kao roditelje, to je sasvim ok, jer drugačije razmišljate, ali to civilni sektor i tekako vređa kada vidi tako neke stvari, zato što je prvi odgovor koji dobijemo kada pristupimo ovako, rešavanju ovako nekog problema, od opšte nemamo para. Kao prvo, nije tačno da se nema para, možda naša država nema para, možda opština nema para, možda nema para grad, ali sredstva postoje. Naveli ste primere, postoje sredstva Evropske unije, postoje raznorazne mogućnosti da se do tog novca dođe i nije tačno da jednostavno nema. Niti to nama može biti argument na koji ćemo mi da kažemo ok, ajde, mi smo probali, mi smo pitali, para nema, pa jeste siromaštvo veliko i što tu da radimo. Naša dva udruženja dosta dugo postoje u Zemunu i radimo onako planski raznorazne stvari za decu i kao što je Ana istakla, dosta dobro poznajemo situaciju na terenu. Mi ne očekujemo od lokalne samouprave da ona poznaje situaciju na terenu tako dobro kao mi, jer smo mi terenci. Mi svakodnevno komuniciramo sa jako velikim brojem roditelja i roditelja dece sa smetnjama i roditelja dece bez smetnji i raznorazne. Znamo jako duboko sve probleme, ajde sve, ali većinu problema koje roditelje tišti baš na opštini Zemun. Evo, Ana i Zemun Polje, ja ne znam toliko, ali mislim da smo onako, da su naša dva udruženja jedan izuzetno vredan resurs, na primjer nekoj gradskoj opštini koja može pozove i pita kakve su to potrebe dece u Zemunu. Pa i ono što ne znamo, mi to možemo, na primjer, i lakše i bolje da saznamo. I mislim da tu treba se vratimo nekoliko koraka unazad, jer kad nam kažu para nema, a postavljamo pitanje zašto nema para, postoji neki budžet. Neki budžet postoji, ali nisu isplanirana sredstva za nešto što mi kažemo da je potrebno. Zašto nisu isplanirana sredstva? Zato što se nisu dobro sredstva planirala. A na osnovu čega da se planiraju sredstva? Sad se ponovo vraćam na gospodina Dakića, što je rekao zašto se neki dokumenti pišu. Pa pišu se da bi se sredstva mogla isplanirati. I ono što je gospodin Velev rekao, ne mogu se isplanirati za sledeću godinu sredstva za implementaciju kompletnog lokalnog akcionog plana. I ne treba. Ajmo za jednu stvar. Ajde da vidimo šta je to ključna, goruća stvar u našoj zajednici i da vidimo koliko, pa ne mora ni 100%, ako sad nema prve godine, ajmo da vidimo koliko možemo, pa da zajedničkim snagama dođemo do one razlike, ako već treba, ne znam, možemo, na primer, 5 ličnih pratilaca, a treba ih 15. Pa ajde vidimo kako ćemo dođemo do finansiranja onih 15 i tako dalje. E, tu mi se nekako čini da kada opštine prave budžet, da jednostavno ne isplaniraju kako treba, niti slušaju šta im se dostavlja tokom godine sa terena kao neke potrebe. To je neko moje mišljenje koje može da se proglasi kao subjektivno. Sa druge strane, mislim da ne samo opština Zemun, nego generalno te strukture koje su često promenjive. I to ćete shvatiti, kada ste rekli nije to političko, to često jeste političko. Te strukture su promenjive. I ljudi su tu promenjivi. I onda dolazimo do situacije kao svuda, kao i u Centru za socijalni rad. I svuda negde da nešto zavisi od dobre volje određene osobe. I onog trenutka kada ta osoba ode odatle, gubi se saradnja, gubi se kontakt, gubi se prosto to nešto što se krenulo ka rešavanju. I opet se vratimo, ja nekako sad ovo pitanje ovako ostavljam otvoreno i bacam u etar i kogod hoće možda mi odgovori, ali je suštinski i retoričko, zar zavisi sve od dobre volje? Zar je sve dobra volja nekoga da sedne, da nešto odradi? Zašto bi to bila nečija dobra volja na bilo kom nivou?
Znači, jednostavno se mi iz iskustva susrećemo, stalno udaramo u zid sa tim pitanjem, jer postoje, evo, Ana je pomenula savete roditelja opštine Zemun i to moram da ga, mislim, stvarno imamo, znači, uvid u situacije. Saveti roditelja opštine Zemun funkcionišu, mi se možemo sastati gde god, nijednom se nismo sastali sa opštinom. Znači, to su neke stvari, neke aktivnosti koje ne iziskuju sredstva, koje ne iziskuju finansije. Naprimer, da se savet roditelja opštine Zemun, kada ih se sastane njih 30 roditelja iz opštine, da se to desi sa nekim iz opštine, pa da se to malo čuje. Znači, mogu da argumentujem prosto da nije samo subjektivan moj i nije samo moj osjećaj da je pitanje nečije dobre volje. I to nekako, mogu sve da kažem, tražim pomoć da saznam, kao, istrošili smo sve resurse, kako dalje? Gde smo sada? Hvala. Je li neko hteo možda da odgovori, Dragani? Je li mogu pomenuti samo ovu dobru volju na kratko? Izvolite, pa ne može se ni bez dobre volje. Mi smo društvo prilično dugo, prilično velikim problemima i to naravno da se odražava. Ja sam taj koji insistira na pitanje odgovornosti, a ne na pitanje dobre volje, ali pitanje je kako tu odgovornost, kako zaista na njoj insistirati. I to je nešto što često pominjem u poslednje vreme. Teško da ćete regulisati saobraćaj tako što ćete postaviti policajca na svakoj raskrsnici. Prosto je mnogo košta ti policajci, nemoguće je. I tako je u svakom segmentu društva. Da li može da počiva na kontroli? Da. U nekakvim redovnim okolnostima da imate razvojni kontinuitet, gde su nekakvi ljudi koji nemaju dobru volju, relativna retkost, pa da, onda ih iskontrolišete i to je održivo. Da li u ovolikim problemima možemo se baziramo samo na kontroli? Ne, zato što bi bilo skuplja od svega ovog ostalog, tako da ne verujem da to može tako da opstane. Ipak, čekam recimo trenutak kad će na primjer, imam simulaciju par mladih advokata da primeti priliku, oformi nevladnu organizaciju i krene da tužaka razne institucije, jer mi imamo propisana i zagarantovana prava koja, uzgled budi rečeno, ja sam uveren da teško da možemo da ih ispunimo, ali smo ih propisali, znači za to smo i odgovorni. I jedan put kad se neko bude dosetio da krene da podiže tužbe, zapušit ćemo tamo Strasburg verovatno sa tim tužbama i to jeste jedna zaista od mogućnosti. Ima tu i drugi deo. Šta je čiji deo odgovornosti? Odgovornost svih je da kažete da neki novac treba da se potroši, je da se negde da, morate da kažete odakle da se uzme. I navešću vam jedan primjer daleko od toga da je jedini. Otprilike, između dvostrukog i trostrukog iznosa su subvencije za vrtiće u svim opštinama u Srbiji, dvostruko i trostruko više nego troškovi za usluge socijalne zaštite. I opet ću na sebi, nekako mi tako najlakše, ono je malo bilo starije dete, sad je mlađe, Pavle treba od septembra da krene u vrtić i meni će grad Beograd velikodušno da daje svakog meseca od septembra, pa dok Pavle ne krene u školu, po 13.000 dinara, čini mi se, u ovom trenutku. Ajde da vidim onog političara koji će da predloži da to pravo bude ukinuto. Da vidim koliko će da potraje na vlasti. A mi smo, Bože moj, pametni, pa ćemo da očekujemo od njega da se da izvrši harakiri politički na sebi. Ma neće. Naravno da neće. Pa zašto bi? Mislim, znate, na kraju krajeva nije ni pametno. Ako želite nešto da unapređujete, morate da budete na mestu gde se to unapređuje. A nećete biti ako budete izvodili ovakve poteze. Još se nije pojavila, ja bar nisam sreo, može biti, neka organizacija civilnog društva koja je pokrenula pitanje tog, po meni, neumerenog subvencioniranja vrtića i vrlo često neopravdanog. Evo, u mom slučaju neopravdanog, a ja ih znam u svom okruženju još podosta. I evo, po meni je to dobro mesto, morate glasnije. Ne mislim ovde, nego glasnije da pitate kad pitate. jako slabo. Zašto? Zato što je potpuno popularno
da se pokreću nekakva pitanja i odgovornost ne znam, nekih političara koji jesu neodgovorni. Ali ajmo da vidimo stvarno šta možemo da uradimo sa celokupnim društvom, pa ne možemo, pa nisu oni, pa mi smo ih birali ljudi, pa nisu oni iznikli ne znamo dakle, nisu s Marsa pali ovde. Mi smo ih napravili ovakvim kakvi jesu. Ajmo da ono, svoj deo odgovornosti mi ponesemo. Jel mogu sad ja? Milica Turnić, zainteresovana građanka i saradnica udruženja Evo Ruka i Novi Dan. Složila bih se, Dragana, ovo što si ti rekla, nije istina da nema para, para ima. Budžet gradske opštine Zemun isto kao i budžeti drugih opština. Evo, nestade mikrofon čim pričamo o budžetu. Znači, budžet u svaku cifru je javna informacija, može se pročitati u službenom listu grada Beograda i tačno možete videti koliko i kako je opština podelila novac. Drugo, para ima i u ministarstvima i u tim evropskim projektima i u gradu. Znači, samo je na opštini Zemun da traži taj novac, a ne možete da ga tražite ako ne znate koliko vam Rančeva treba, da se vratim na gospodina Dakića. Da li vam treba prevoz, da li imate i koliko imate talentovane dece, koliko imate najugroženije, jer u celoj ovoj priči mi želimo da programi dođu do onih kojima su potrebni. Ako vi dajete na godišnjem nivou 30 ili 40 hiljada dinara udruženjima odokativnom metodom, eto jasnog i netransparentnog načina kako se troši budžet opštine Zemun. To mora biti fokusiranije i ovo što Dragana kaže programski, za usluge, za različite potrebe. Šta smo mi uradili? Mi smo ispitali potrebe, pitali smo koliko Rančeva treba, otišli smo kod predsednika, on je rekao odlična ideja, podržavam. Međutim, kad smo sišli sa prvog sprata na niže strukture vlasti, dobili smo odgovor, to nije naš prioritet. Pa drugi sastanak, to nije naš prioritet. Pa treći sastanak, to nije naš prioritet. Ko se usuđuje da kaže da deca nisu prioritet u jednoj gradskoj opštini, koja je Vidan i rekao, recimo, veličine nekog drugog grada u Srbiji? Ono što ja mislim da je problem je da se, možda ljudi nemaju kapaciteta da razumeju pitanje, nisu kompetentni i mislim da je posao, nadležnost, odgovornost jako teško raditi odgovorno. Teško je čitati ta dokumenta, teško je poznavati opštinu, teško je držati u glavi koliko imate škola, koliko imate talentovane dece, koliko vam treba kombija za prevoz dece, koliko imate dece sa smetnjama u razvoju. Teško je. Da vidimo da li će opština Zemun nešto preduzeti i šta će preduzeti da reši taj problem. Još nešto sam htela da kažem. Vi ste pomenuli Rančeve. Moja deca su uživala u besplatnoj školi glume i besplatnoj školi stranih jezika koje je organizovao gradski sekretarijat i u saradnji sa opštinom Novi Beograd. Ja sam bila ushićena. Pitanje je koliko je tih usluga i časova. Ja sam bila ushićena zato što mi deca nisu bila na ulici. Imala su, a ja nisam kao samohrana majka mogla da im pružim to. Imale su, znači, za animaciju. Pitanje je koliko i da li deca sa Altine i Zemun Polja imaju pristup školama jezika, besplatnim školama jezika, besplatnim časovima plivanja, besplatnim, ali ne trebaju svi da budu za sve besplatni. Znači, ajde da vidimo šta je za najugroženije. Najveći... Vi ste pomenuli Rančeve, moje ćerke su bile u depresiji kada su čule da su na jednoj drugoj opštini deca posle završene srednje škole podobijala, oni koji su Vukovci, podobijala laptopove ili netbookove. A izvinite, na Savskom vencu to dobijaju u trećem razredu. Moja deca su bila kao, pa zašto naša opština, za šta ću ja, neću knjigu, hoću laptop. Evo, to je otprilike. Ja nisam umela da im objasnim. Šta bi bio sledeći korak u predlogu za saradnju sa opštinom Zemun i sa udruženjem Evo Ruka? Znači, mi smo tu. Ajde da vidimo da li su sada od 24. 25. marta promenili svoje prioritete, da li su im deca na nivou opštine postala prioritet i šta će uraditi ovim povodom
ovog lokalnog akcionog plana. Jer ako se ne uradi lokalni akcioni plan, neće imati podatke na osnovu kojih će moći da sami razvijaju programe, da upravljaju sopstvenim budžetom, da traže sredstva od evropskih donatora, da traže sredstva od grada i da traže sredstva od ministarstava. Hvala. Samo niste li rekli, pošto sasvim je dobro to što imaju nekakve, nekakve prioritete, pošto i dobar deo onih koji uopšte nemaju plan, pa nemaju zanimljivne prioritete. Kako dolaze do prioriteta? To je dobro pitanje. Pa, ne, prosto kako dolaze, kako spoznaju šta su prioriteti? Ne, ali kako su oni, znači rekli su da im ovo nije prioritet, nešto drugo jeste, kojim postupkom su došli do toga šta je prioritet? Da, i mislio sam da je tako. I gde su uopšte? Evo ih. Evo sad će, da. Jel mogu ja sam? Malo, Vladimir Kostić, član veće opštine Zemun, drugi mandat, evo. Pitao bih ja vas, a kako vi odlučujete šta je prioritet? Ja ću početi od gospodina koji ispriča za Savski venac i za Rančeve. Priču, evo, možda se ja ne slažem da treba se dele Rančevi, ali svaka opština očigledno ima nešto što radi. Grad Beograd je, za razliku od svih gradova u Srbiji, pod nekim drugačijim statutom. Statut grada Beograda toliko ograničava opštine da više opštine nisu lokalne jedinice samouprave, nego je grad Beograd. Mesne zajednice koje su nekad postojale ne postoje. Ja kad sam se doselio 93. u Zemun Polje, baš eto, dakle i Ana, mesna zajednica je vodila telefon. Tamo smo išli da uplatimo za telefon, što meni danas kad gledam to, imao sam 14 godina, ali danas kad to gledam i nije normalno. Normalno da se Telekom obratimo u današnje vreme, ali očigledno ljudi su ostali i dalje u nekom sistemu koji je bio drugačiji tada, ili ne žele ili ne mogu da shvate kad im se i objasni nešto da ne funkcioniše danas tako. Uglavnom se ljudima objasni, verujem da postoje i neprijatni ljudi koji neće da objasni, samo kažu da treba, to nije u našoj nadležnosti, ali uglavnom koliko znam, mi se trudimo da objasnimo i šta je u našoj nadležnosti, šta nije. Ono što je vezano za opštinu Zemun i koja je njena nadležnost vezana za, ajde da kažem, za decu u ovom slučaju, ovo je tema. Mi smo dobili od grada Beograda, ako se ne varam, 2011. ili 2012. nadležnost da prevozimo decu i to je sve radio grad Beograd. Znači, uopšte nisu ni to imale decu sa smetnjama u razvoju da odvozimo do škola. Naša nadležnost je koju smo zatekli, evo ja kažem 2009. kad sam došao, pošto stvarno nisam ranije bio upoznan sa tim, da možemo da radimo neke sitne popravke na osnovnim školama. Čak se ni tu ne pitamo ni ko će raditi, ni šta, ni kako, nego škole. Mi samo prebacujemo novac. To su bile sredstva do 2 miliona i 900 dinara, danas je do, mislim, do 3 miliona i 300, ako se ne varam. Vrtiće smo dobili 2010. isto na takvo održavanje. I te godine dobili 0 dinara u budžetu od strane grada Beograda. A trebali smo da održavamo i te godine vrtiće. Naš budžet zavisi od budžeta grada Beograda. Budžet jedne opštine Zemun je negde oko 600 miliona, a blizu 500 miliona treba da bi funkcionisala jedna zgrada. O tome da mi imamo para, evo sad ću vam izneti da nama plate kasne baš dosta, da mi kancelarijskog materijala nemamo u opštini, znači pare postoje, ali ja stvarno ne vidim gde postoje. S druge strane, vi ono što možete vidjeti od budžeta, to su one prve tri stavke koje stalno navodite ovako, bar u privatnom, a postoji šest. Znači, transparentnost budžeta baš nije na tom nivou, da možete i sami da zaključite kako i šta funkcioniše. Što se tiče gospođe koja je sad pričala kako opština Novi Beograd ima tu mogućnost u saradnji sa gradskim nekim sekretarijatima ili gradom Beogradom da obezbedi besplatne škole raznih stvari, mi smo se trudili kao opština Zemun da to godinama, i znam i neke prethodne vlasti koje su bile u opštini isto, koje su to radile, da obezbedimo deci, pogotovo Saltine ili iz Zemun Polja, da obezbedimo neke besplatne škole bez pomoći grada Beograda, jer se na kraju sve svodi na politiku, to jest
bar se do sada sve svodilo na politiku. Zato Novi Beograd može i da dobije veći budžet i kapitalni budžet, isto da bude mnogo veći nego opštine Zemun. I postojala je mogućnost da se bila je škola računara i u Batajnici, na Altini i u Zemun polju. Opština Zemun je plaćala taj projekat. Danas radimo na projektu sa udruženjem građana koji će, na primjer, u Zemun polju, naravno, to će važiti za decu iz obližnjih naselja, koliko se isplati da ih dovode iz centra Zemuna, ne znam, ali u Zemun polju će preko 100 dece od 15. aprila krenuti besplatno u školu stranih jezika, školu različitog plesa, škole sportova različite. Radimo koliko mi možemo na tome, bez finansiranja. Opet dolazim do dela da ne znamo ko je direktor neke socijalne ustanove, jer oni ne žele mnogo da komuniciraju s nama, jer mi nemamo tu nadležnost, ali trudimo se isto na te načine i da nekim, da kažem, ajde, i poznanstvima i prijateljskim linijama, jer stvarno nismo vezani više, nekad je to sve bilo vezano sa opštinama, danas nije i danas niko ne želi da ga neko iz opštine nazove i da pita za problem ili da učini nekom iz opštine, osim ako njemu ne treba kontra usluga. Eto, to danas tako funkcioniše. Znači, neki sistem koji je pravljen počeo od 90. neki, kako je Micko rekao, pa od 2000. je bukvalno svaka moguća nadležnost uzeta opštinama, da čak i matičari kad dolazite da izvodite krštenicu, državljanstvo, nisu opštinski radnici ako sede u opštinama, novac koji se uplaćuje matičarima ide direktno u grad Beograd, a usput ne obezbede im ni kancelarijski materijal, ni vozača da odu na teren, jednostavno ne obezbede. Što bi to plaćali kad će građani odmah da dođu u opštinu da se žale na opštine, iako tu uopšte nisu opštinski radnici. E onda mi moramo od svojih sredstava koje opet nemamo i kažemo da nemamo kancelarijskog materijala, nemamo papira za štampanje danas. Znači, došli smo u tu poziciju, jer je sve centralizovano i da, tražimo decentralizaciju, skupljali smo i potpise za to ovih godina i borili se za to, nadam se da ćemo polako i dobiti neku decentralizaciju i verujem da ne može da bude potpuna kao što je nekad bila, jer neko je od 90. neke polako krenuo da centralizuje sistem ovde u Beogradu i to je radio svih ovih godina, znači da kažem 20 godina. Od 2002. pa na ovamo je skroz centralizovano. Ono koje su naše nadležnosti, ja sam otprilike rekao šta je vezano za decu, čak eto možemo da napravimo negde neki parkić, ali tu dolazimo u problem, jer dosta stvari radimo, ja moram da kažem, ali dosta stvari radimo na divlje. Znači, gde mi imamo krivične prijeve od strane grada Beograda, kad, na primjer, za trotoar na Altini, koji na Altini se napravila škola, najveći broj deca ide kroz Pavla Vujisića da bi došao do škole, nisu bili ni trotoari, nisu bili ni ležeći policajci. Gradonačelnik je došao na otvaranje, došli smo mi iz opštine, pokazali smo mu gde je tačno preko puta, on je rekao ovo da bude za mjesec dana uređeno. I mi smo da 2 godine čekali to da bude za mjesec dana uređeno, a deca treba da idu do škole, ulica je, da kažem, velika i široka i voze malo brže, kao što je problem, ne znam, na Plavom horizontu i drugim naseljima. Da bi mi uradili trotoare pod stavkom pešačkih staza ili nasipanje nekategorisanih puteva, jer mi to možemo da radimo, mi ne možemo da asfaltiramo. Mi smo dobili krivičnu prijavu zato što su deca na toj istoj Altini išla kroz vodu, i koja je bila pola poplavljena, gde smo iskopali kanale i sproveli cevi, što nismo smeli da uradimo, evo odmah da vam kažem, ali nekog tamo ko je zadužen za to, kao što je JKP vodovod i kanalizacija, nije to zanimalo i nije bio prioritet. Ali opet vam kažem, na sve moguće načine pokušavamo nešto da uradimo, bez novca uglavnom, nema više ni onih privatnika koji hoće da ulažu i da daju donacije toliko uopšte kao što je bilo nekada, ali eto, kažem, pokušavamo da se borimo, nije baš da imamo para, nećemo da se odlučuje na neke načine ili sa prvog sprata ili tako nešto. Prvo, ja sam u prizemlju, imali ste prilike da vidite, nisam na prvom spratu kao član veća, tako da, a moj glas je isto kao i glas predsjednika opštine. Tako da, eto, ja ne znam da li možda na još neke stvari usput, možda se mi ne slažemo oko korišćenja novca, možda i ja mislim da bi pre trebalo više novca dati za nešto drugo nego za ono što je dato, ali ne može da se izjavi da se pare daju za budalaštine. Prvo što je to sve propisano
budžetom, znači propisano zakonom zašto idu pare, pa onda dolazimo do toga da su budalaštine ono što je propisala država, grad, opština i tako dalje. Nekom to nisu budalaštine i ne možemo se, mislim, čak tako ni izražavati. S druge strane, mi kao lokalna samouprava definitivno znamo bolje od bilo kog udruženja gledano, pa čak i da se svi spojite. Mi imamo službe koje su na terenu, koje rade svoj posao, prijave građana svake moguće vrste, čak i od vas. Znači, kad sve stavimo isti koš, verujte da mi onda mnogo više informacija imamo, znamo, jeste da se uvijek vraćamo na nadležnosti, na novac, ali to je jeste najveći problem i ne trebamo bežati od toga. Uvijek vam se i objasni kad dođete zašto i kako. Što se tiče lokalnog akcionog plana i da li treba praviti ili ne, moje lično mišljenje da, u opštini Zemun. I ja ću se prvi potruditi da što pre dođe do toga, evo sad vam ovdje obećavam pred svima. Još jedno pitanje. Dejan Kozić, udruženje Živimo zajedno na Starom gradu. Ja sam ovako bio dosta aktivan kao Ana u nekom početnom periodu kad mi je dete bilo manje. Sad je veće pa je malo drugačije. Ali savet za decu pri vladi Srbije postoji i on je trebalo da ima tu ulogu koordinacije i svih tih. Znam da je profesor Ivan Ivić vodio, ja sam se često sa njime video. Kao i što postoji savet za osobe sa invaliditetom koja vodila Ljiljana Lučić, koju kada sam pitao šta je s tim savetom, kaže eto dve godine se nismo sastali. Postoji neke stvari, neke institucije na nivou države koje su uspavane prosto, ja ne znam kako da kažem, da li partijskim tim istim ljudima koji su bili članovi tih saveta i tako dalje, ali mislim da je vreme da ono što je gospodin Dakić rekao, da ih probudimo malo i da malo na neki način sa svojim nekim dopisom udruženim koji ćemo da potpišemo, da pitamo koje su njihove uloge, njihove nadležnosti i kako se one sprovode do dole, odnosno kako oni mogu i trebaju da imaju neku obavezu da nam pomogu. Moja organizacija i organizacija Prijatelja dece na Starom gradu su ostali bez budžeta, bez i dinara od strane opštine od koje smo se finansirali godinama. Znači, više nemamo ništa, tako da smo prepušteni totalno sami. Čak i čovjek koji je bio zaposlen tamo jedva se izvukao da ode u penziju. A šta je sa programima za decu, to je tek sad posebno neko pitanje. Ja sam se prekjuče vratio iz Berlina, gde sam bio u poseti jednoj instituciji koja ima životnu zajednicu za te osobe sa invaliditetom, gde jedna osoba košta 6.000 evra mesečno, znači se troškovi njeni. Ali ono što me je iznenadilo, to veče kad smo stigli, skupili su se donatori u jednoj velikoj sali upravo tu gde smo mi bili. Bilo je negde oko 150 njih, gde su bile, vidio sam po oznakama, tri političke partije iz Berlina, znači vodeći neki ljudi, i bili su građani ili predstavnici različitih stvari gde su samo razgovarali o finansiranju te ustanove. Znači, prvi put sam vidio jedan model koji kod nas ovako nije prepoznativ, ali koji može da bi mi mogli da organizujemo tako nešto i da vidimo, da pokušamo da te neke ljude koji eventualno su od moći ili ljudi koji su finansijski dobri u nekim firmama pozovemo i da pokušamo da taj na neki način podrže te naše akcije, naše planove koje imamo, da sprovedemo i tako dalje. Opština Zemun ima kapaciteta dosta dobro mlađih ljudi koji sad rade, tu je i Micko koji se bori, koga srećem na svim konferencijama, što mi je jako drago. Tako da mislim da je ona bi trebala da bude možda i neki lider u ovome, da povuče sve nas da se pridružimo ka nekom apelu i ka nekom traženju odgovornosti za odgovarajuće neke planove naše i želje. Hvala. Evo, imali smo još jedno pitanje. Evo. Neću ja dugo, Vesna Petrović, sad bi se predstavila kao roditelj, mislim, bez obzira. Malo pre smo čuli čoveka dobre volje, je li tako? Opština Zemlju. Znala sam šta ću da čujem i kao i uvek kao roditelj, onako baš padnem u dubiozu, mogu da vam kažem, jer se od vas nadam, a vi ste jedan vrlo korektan čovjek, svaka čast. Izgleda da se da ta mesta i stavljaju korektni ljudi koji imaju dobre volje, a
koji ne mogu da se izbore za ovaj užasno veliki problem. Znači, ja neću da prihvatim da je naš problem, da naš problem nije u prioritetu. Ne želim da ga prihvatim uopšte. Jer ja znam kakav je moj život. Znači, moramo da pođemo od toga. Zašto ljudi, donosioci odluka, ne urade intervjue sa pojedinim, znači, grupacijama, roditeljima i tako dalje? Pa vide šta su prioriteti. Ne treba njima da pričaju udruženja, građana i tako dalje. Samo neka pozovu po pet roditelja koji imaju decu iz Downovog sindroma, jer mi imamo praktično iste potrebe, ali negde smo specifični, jel? Pa da onda na osnovu tih intervjua negde naprave potrebe, pošto oni baš ne vole udruženja, odmah da vam kažem. Ne vole udruženja, mi smo za njih neki koji smo se tu skupili, uzimamo verovatno neke pare i tako dalje i tako dalje i gledaju da nas stalno dezavuišu. Znači, to je ono što sam ja zaključila. I stalno nas ubacuju u neku politiku. I mislim da i ovaj sektor, znači, duboko ušao u politiku. Odmah da vam kažem. Mislim, to je, znači, ja se ograđujem sad kao roditelj. Bilo koliko da smo iz produženja pokušavali da izbegnemo politiku, vi morate da uđete u tu priču, jer evo, mi sad čekamo, jel tako, i kao roditelji i kao članovi udruženja, ko će pobogu da dođe, da bude ministar, jel tako, pa ovog, ne znam, obrazovanja, pa sve ono što nas interesuje, i onda kažem, jao, samo da ne bude ovaj, gotovi smo, jel tako? Znači, ajmo sad da kažemo ono iskreno zaista, i to jeste tako, to jeste tako. Ali mi, evo ga, imamo čoveka dobre volje. Pogledajte njegove probleme. Šta je na republičkom nivou? Ja, na primjer, kad sam ušla u priču o inkluzivnom obrazovanju, nekako se načudim da se to sve radi u sekretarijatu za obrazovanje. Zašto opštine nemaju nadležnosti oko asistenata? Zašto kad ovi ne mogu da stignu, šanse nema? Znači, i ima mnogo, znači, to je priča o toj centralizaciji. Ja sam malo pre u hodniku, a mislim da me pažljivo slušao ovaj mladi čovek, izvini što sam ti zaboravila ime, ja sam rekla da je Beograd najgori. I on me je pogledao, čini mi se da me je pogledao. I negde je to tačno. Mislim, u malim mestima ljudi mnogo brže završavaju posao, znaju se, znaju potrebe, sreću se na ulici, znači, druže se, vide, to mu je komšija, to mu je brat. Ovde je strašno. Ovde je strašno. Gde god odete da razgovarate u sekretarijat, ne gledaju vas ni u oči više. Samo kažem, nema para. Ja kažem, čekajte, ali mi ćemo da pomognemo, nije problem. Nema para. Znači, ta rečenica je strašna. Moje pitanje, ljudi, znači, ajmo da kre, ovo je fenomenalno što hoće da radi Euro. Znači, što ne bismo mi svi imali akcione planove? Zašto mi ne bismo izbacili neke strategije? Pa izvolite, gospodo. Znači, mi smo imali popis stanovništva gde nas nigde nema, odnosno naše dece, nigde ih nema. Autizam je, ja se izvinjavam što posebno, ali to me uvredilo, mislim, kad je u pitanju moj sin. On je u poremećaju komunikacije. Znate li vi koliko ljudi ima u poremećaju komunikacije? Znači, mi smo sigurni da je on državljanin Republike Srbije, ali ja ne znam da li je on pravoslavne vere. Moja ćerka kaže, pa čekaj, mama, stani. Pa mislim, možda bi se on i drugačije izjasnio. Možda bi on bio ateista, ili tako? I on je ušao u nepismene. Bez šanse da se opismeni. Jer tad ni specijalne škole nisu htjele takvu decu. Znači, pogledajte šta. I gospodin Dakić kaže, tačno je, papiri su alati. I to je zaista, zakoni su alati. Ali kada ćemo, bre, ljudi, da uzmemo materijale i te alate da radimo nešto? Mislim, nekako, nikako. Evo, ovo je sad materijal, znači imaju ljudi alate, neka urade. Pa neka ide na sve opštine. Hajde i udruženje, brate, više se ne bave likovnim radionicama, nego radimo bre ozbiljne poslove. Pa ćemo tako, polako, sa gospodinom Dakićem kao savjetnikom našim, jel, da ga zamolimo, pa onda da idemo dalje. Ne mora on nama da kaže, idite tu i tu, nije to za njega zahvalno. Ali će kaže, ovo ste dobro uradili, niste, tu je i naša Slavica. Znači, ja iskreno rečeno u institut, baš imam onako poverenje i mislim da institut sad onako se podigo i da zaista štiti naša prava i radi sjajne stvari. Znači, hajmo da krenemo sa tim planovima akcija, da to donesemo, da proširimo to na opštine, napravimo strategiju zajedničku, pa ne može ljudi da bude da nas niko ne sluša. Ne može. Ovo danas,
mislim, posle ovog gospodina stvarno nisam mislila da diskutujem, ali on mi je nekako, kako kažem, mislim, ako baš me protreso, ja kažem, pa šta vredi mukici kad, mislim, ima dobru volju kad ništa. Pa ne, ozbiljno, on vidi koliko se muči, jadan, ja njega potpuno razumem. I sad ćemo mi njega nešto, pazite, kraj, na multisektorskom sastanku oko ove mučene, znači, akcije, potpisa, roditelj, negovatelj i tako dalje, pazite, šaljate iz ministarstva zdravlja ženu, ekonomistu, sa petog sprata koja kaže, ja ništa ovde ne razumem. Ja je gledam, da li da je udavim, žao mi ženu, znači, ali to je strašno, to je strašno. Vi pošaljete nekoga ko ne razume šta vi pričate. To nije strašno, to je bezobrazno. Završavam. Ja sam Marina Milovanović, radim u gradskoj opštini Zemun kao i izvršilac na poslovima socijale, znači odeljenje za društvene delatnosti i privredu. Možda nisam najpozvanija da kažem, ali onoliko koliko radim na tim poslovima i koliko su mi dostupne informacije, ja mogu da kažem da se pričalo o lokalnom akcionom planu za decu, da je bilo nekoliko sastanaka u našoj gradskoj opštini, da je Ana Knežević i kolega Danko, da su bili pozvani par puta, uvek kad su tražili sastanak i razgovor, bili su primljeni. Zadnji put je bilo 22. januara, primila ih je načelnica naše opštinske uprave, da je bilo reči o ovome, da je rekla da sve može da izađe u susret ako su u pitanju resursi sa kojima mi raspolažemo, ali naravno ne finansijski, jer smo na privremenom budžetiranju, i da je to za privremeno, da dostave neki svoj plan gde možemo mi da se uključimo i da damo svoju podršku. Uglavnom je bilo reči o inkluziji, ali tako. A što se tiče finansiranja, dok se ne završa ova privremena budžetiranja, da ništa ne može da obeća. Znači, što se tiče ovog drugog saveta roditelja opštine Zemun, da je neko tražio neki sastanak da se mi nismo odazvali, možda to neko na višoj instanci zna, koliko ja kao izvršilac ne znam da je to bilo. Ne znam kod koga je, kažem, ja sam baš onaj neposredni koji komunicira, odrađuje posao, znači to mi nije poznato, ali znam da je naš stav, naše načelnice, da se uvek odazovemo u najskorije vreme koliko možemo. Iako su u pitanju akcije, vi znate, roditelj, nedelje, dojenja i sve druge stvari koje možemo da podržimo, ali uglavnom trenutno koje nisu vezane sa finansijama. Eto, toliko mogu da kažem i žao mi je ako ste stvorila neka pogrešna slika da opština Zemun nema neko razumevanje, da je gluva na sve moguće zahteve svih udruženja, jednostavno, možda sam ja tako malo i emotivno doživala, pošto sam u priči, pa eto, htela sam samo malo da pojasnim. Pa, ajde da samo Vlada kaže, pa ćemo posle da ćaskamo, ako mi je problem. Mislim... Ništa, samo evo, pa da, ja ću... gospođi koja rekla... ja dolazim iz naselja koje je puno različitih problema. Tu živim, dalje kad sam odrastao, većinu svog života, i kad krenem da rešavam u svom naselju nešto što pokušavam, ajde, preko opštine, ja ne znam da li je postojala jedna sitnica da nisam do pet puta udario u zid. Ne možemo, ali ništa to traje, nešto traje već moja peta godina da sam krenuo, čak mi je bivši predsjednik opštine rekao, ma da, ti to u šali naravno, ma ti to namerno hoćeš još jedan mandat posle, da bi do kraja završio nešto. Vi ne možete da verujete koliko stvari se zadnjih 40-50 godina, je bar vezano, kažem opet za Zemun polje, koliko se to radilo bez ikakvih papira, bez nekog zavođenja. Tamo mi centar naselja imamo i dalje kao njivu. Vi verujte da je to njiva, a da tu imamo objekat i mesne zajednice, i buduće policije, i tržnog centra, i pijace, i nečeg što bi trebalo da bude park jednog dana, i park privatnih kuća, i fudbalski klub sa sve terenom na jednoj parceli. Na toj parceli isto imamo novu mesnu zajednicu koja ima u rešenju dva različita kućna broja, koja u građevinskoj dozvoli ima broj parcele koja se nalazi 500 metara dalje. I šta god da kreneš da rešiš, to je nekad neko radio tako, danas pola zgrada u Zemun polju i dalje ne postoji, nego mora da se ide u neki 7. juli da se uzme odande, da su oni pravili nešto da bi ti upisao stan u katastar.
gde god zagrebete tamo. I ovo što se radilo novo, 2012. su rađeni pokušaj neke kanalizacije bez ikakve planske dokumentacije od strane grada Beograda, bez urbanističkih uslova, bez ičega, teli su da odrade i da kažu eto to je nađeno stanje. Tako da nam je sve, čega god se prihvatimo ovde, opet priča o deci, ali čega god se prihvatimo i šta god pokušamo da uradimo, pa makar jedan park, mi ne možemo da ga damo na održavanje, uradimo ga mi divlje. Praktično, jer se Institut za kukuruz ne buni što mu radimo na njegovoj njivi koja je centar Zemun polja, znači nije njiva, 40 godina se ne koristi kao njiva. I mi tu pokušamo da uradimo nešto da opremimo, ali mi ne možemo to da damo na održavanje jer zelenilo od nas traži papir da je to opštinska zemlja ili gradska ili javna. Nije ni bitno sad danas kako to već ide pošto ne postoji više opštinska zemlja. Ali dajem vam primjer i niko to neće posle da uzme održavanje, a mi nemamo prava za održavanje toga. Znači nemamo, jednostavno mi budžetom to nismo nadležni za tako nešto. Tako da je svuda baš problem. E, pa super. Ovde smo svašta nešto rekli, pa ne. To jeste stvarno tako, ali mislim, tu je kad smo već krenuli u neki posao, mi ćemo to i da odradimo. Održavat ćemo te parkove sami, kao aktivni građani i imamo recepti za to. A pošto se sada promenila ova gradska vlast, sada će verovatno biti lakše opštini Zemun da ostvari ono što je zamislila odavno. Eto, ja vas pozivam na kafu i moram da vam se zahvalim, meni se dopao ovaj skup.